Međunarodni dan deteta osmišljen je da promoviše međusobnu interakciju i razumevanje među decom i dobrobit dece u svetu. Ovaj dan se obeležava i da bi se skrenula pažnja javnosti na obaveze društva prema deci, kao i na aktuelne probleme sa kojima se deca suočavaju. Državni sekretar u Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacije, Tatjana Matić, povodom Svetskog dana deteta poručila je da je neophodno da deca budu posebno zaštićena u digitalnom okruženju, s obzirom na brojne opasnosti kojima su izložena. Niški mališani su na dan deteta poručili da su obaveze dece da se igraju i budu dobra. Dete znači da slušaš vaspitačicu i da se lepo igraš sa drugarima. Biti dete znači da je dete dobro i da treba da se igra. Dete znači da možeš da slušaš roditelje i da se igraš. Da budeš dobar u vrtiću. Mm-hmm. I šta to podrazumeva da budeš dobar? Da se lepo igraš. Mm-hmm. Dete znači da si dobar u vrtiću. Mm-hmm. I šta treba da radiš da bi bio dobar? Pa trebaš da budeš pametan. Dete znači da budeš dobar. A kaži mi, koje prava ima dete? Da se lepo igra i da pomaže mami oko obaveza. Pa mislim da znači da budeš odgovoran i pristojan. A koje prava imaju deca? Pa da mogu da rade šta hoću i da se igraju. Obaveze deteta je da pomaže mami, da pomaže tati, oko obaveze da im pomaže. A koje su prava deteta? Prava deteta su da mora da sluša vaspitačicu i da se lepo igra sa drugarima. Dete ima pravo da radi šta god hoće. Međunarodni dan deteta ustanovljen je od strane Generalne skupštine Ujedinjenih nacija 1954. godine sa ciljem da se u svim državama slavi istog dana.